Zdravo, ja se zovem Pažljivko i imam 10 godina. Veliki sam dečak i idem sam u školu. Bezbedno se krećem u saobraćaju, pa me zato i zovu Pažljivko. Ja svakog dana krenem od kuće do škole i kažem: drugari, pažnja sad! Učim decu pravilima saobraćaja, a naučit ću i tebe. Počinje nova školska godina. Pažljivko se raduje što će ponovo videti svoje školske drugare i svoju učiteljicu. Novi je radni dan i sve je bučno i užurbano. Pažljivko dobro zna kako se bezbedno ide do škole. Ide trotoarom, a ulicu uvek prelazi samo na pešačkom prelazu. Stane na ivicu trotoara, pogleda levo, desno, ponovo levo, oslušne i kad je siguran da su se vozila zaustavila, prelazi preko ulice. A kada je tu semafor, Pažljivko sačeka zeleno svetlo za pešake. Počeo je prvi čas. Deca će ove godine učiti o tome šta je saobraćaj. Saobraćaj je vid komunikacije između ljudi. Ljudi moraju da putuju i da razmenjuju robu i informacije. Saobraćaj je prevoz ljudi, prevoz robe i prenos informacija. Kada se ljudi prevoze s jednog na drugo mesto, to je putnički saobraćaj. Kada prevozimo neku robu, to je teretni saobraćaj. A kada prenosimo informacije, to je informacioni saobraćaj. Saobraćaj se obavlja pomoću saobraćajnih sredstava. Ona se kreću po kopnu, po vodi ili kroz vazduh. Po kopnu se odvija kopneni saobraćaj, po kolovozu i po šinama. Po kolovozu se kreću bicikli, motocikli, automobili, autobusi, kamioni, trolejbusi. To je drumski saobraćaj. Po šinama se kreću tramvaji, šinobusi i vozovi. To je šinski saobraćaj. Po vodi se odvija vodni saobraćaj. Na rekama, jezerima i morima. Po vodi se kreću brodovi, čamci i trajekti. Kroz vazduh se odvija vazdušni saobraćaj. Tu se kreću avioni i helikopteri. Na putu do škole srećemo brojne saobraćajne znake. Njih svi, baš svi pešaci, biciklisti i vozači moraju da poštuju. Saobraćajne znake delimo u tri grupe. Znaci opasnosti upozoravaju učesnike u saobraćaju na opasnosti koje im prete na putu. Znaci izričitih naredbi govore vozačima i pešacima koja sve pravila moraju da poštuju. Znaci obaveštenja daju učesnicima u saobraćaju različita bitna obaveštenja. Na povratku iz škole Pažljivko šalje pismo svojoj baki. Kad nekom šaljemo poštom pismo, razglednicu ili telegram, to je poštanski saobraćaj. Moramo da znamo poštansku adresu, tačan naziv ulice i kućni broj i mesto onoga kome pišemo. Kada sa nekim razgovaramo telefonom, to je telefonski saobraćaj. Pažljivko i njegova drugarica Milica su sada skroz spremni za kontrolni zadatak iz predmeta Svet oko nas. Sigurno će oboje dobiti peticu. A kada ponešto o saobraćaju i zaboravi, Pažljivko uzme svoju knjigu. Pažljivkova pravila u saobraćaju. U njoj svako dete može pročitati i naučiti na koji način bezbedno treba da učestvuje u saobraćaju. Drugari, eto kako ja to radim i bezbedan sam u saobraćaju. A vi, budite i vi kao Pažljivko.